Dobro večer, želim poštovani gledalci, dobro bi došli. Ben Televizija pred Fajrom sa Čomorom, još jedno lepo druženje, jedno lepo veče, dobre muzike. I ova najava koju ste čuli malo čas, ovaj divan cover koji je Nena otpevala na samom početku i negde i najava za moje goste. Čuli ste ko peva i znate ko peva u prvu, ona je gošća, ali nešto kasnije o tome. Želim da vas pozdravim sve poštovani gledalci i da vas podsetim da smo... Što se tiče Ben Televizije, na prvom kanalu u 21 sat, na drugom kanalu televizije Ben također od 21 sat, repriza nedeljom od 14.15. Gledajte nas, bolji izbor nemate, verujte što se tiče muzike. Rade još tu tamo nešto poneki, ali slabo oni to rade. Mi smo prestižni jer mi imamo Prestiž Band. Prestiž Band, dajde da vas čujem, izvolite. Dobri ste, popravili ste se od prošlog puta. Zaboravite ovde rokere i ono, ovo je Bosna ovde. Hoću dobre narodnjake, jer i večeras, molim vas, dajte mi uvod. Imam goste, Jana Bojana Barjaktarević, Nina Jovanović, Šefki i Jakić Sejci.
kući, kući sad kod nje. Ne trebaš mi sada, trebao si mi malo pre. Juče bih rekla da, ali danas ne. Drugi put ponovo dođi kasnije. Kući, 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 kući sad kod nje. Ne trebaš mi sada, trebao si mi malo pre. Juče bih rekla da, ali danas ne. Drugi put ponovo dođi kasnije. Za sve.
nalazim u srcu mi je, teško je te voli. Odlazim dok kiše liju iznad ovog grada. Par će suze da mi skriju, da ih on ne gleda. Nikom nije noć ostao meni, kao meni, teško meni. Hajde jače kišu sada kreni. Da si samo moj, tako lep i mlad.
budeš noć, da mi budeš dan, da mi druga ne ukrade san. Da mi budeš noć, da mi budeš dan, da mi druga ne ukrade san. Da li ima nekog sada da me slaže, da ode me, tebi nema ništa draže. Ostala mi duša prazna, otkad nemam te. Ostala je duša tvoja, da teši me. Ne mogu da verujem, da nema te. Ko će savjet da mi da, šta dobro je? Ne mogu da verujem. Savet da mi da, šta dobro je. Pevaću, plakaću, tebe oče moj tražit ću. Oče moj, oče moj, nedostaješ sinu. Prolaze dani, meni sve teže je. Proklet je ovaj život što mi tebe uze. Tvoje ime daću unuku tvom, da na tebe seća, to je želje sina tvog. Tvoje ime daću unuku tvom, da na tebe seća, to je želja sina tvoj. Pevaću, plakaću, tebe oče moj tražit ću. Oče moj, oče moj, nedostaješ sinu.
oče moj. Pevaću, plakaću, tebe oče moj, tražit ću, oče moj. Hvala za cim. E, dobroveče, dobro mi došli. Radujem se što je moj izbor večeras ovakav i uživaću u muzici, a nadam se i moji gledalci. Pre nego što počnem sa pričom, ja moram da najavim reklame, samo kratko jer smo dosta pevali, ali niste mi rekli dobroveče. Dobroveče. Dobroveče i bolje te našli. Hvala što si nas pozvao. Ljubim vas, sad malo na EPP. Ti nam nisi dao rakiju za dobrodošicu. Sad ću to da uradim da budu reklame. Zato ste mi ovo i zanemeli malo, jel da? Laganija pesma, laganija pesma je bila sada ovo. Sad ćemo, dajte mi EPP. E, dobro, evo nas, poštovani gledalci, sad ja nešto da pročitam i da nešto kažem posle ovih reklama, pa ćemo da onda ozbiljnije malo pričamo. Imam jednu preporuku za vas što se tiče gledalaca i ljudi koji se nalaze u Cirihu, u Švajcarskoj, poštovani gledalci. Imam jednu dobru kliniku, estetsku kliniku za estetsku hirurgiju. Pa ukoliko vam je možda nešto potrebno, evo, mog saveta. Klinika u Cirihu se zove Swiss Centar klinika i ukoliko se odlučite da uradite nešto zdravstveno neophodno ili estetski po želji na vašem telu ili licu, imate recimo sledeće opcije. Hirurški zahvat na venama, operacija hemoroida i kile, ginekologija, sve vrste operacija u oblasti maksilofacijalne i estetske hirurgije. Važno je da napomenemo da mnoge operacije plaća zdravstveno osiguranje. Znači, ono što je važno, svi koji se odlučite da uradite nešto sebi ili što kažu estetski ili možda ukoliko vam je zdravstveno potrebno, osiguranje pokriva tu vašu želju. Ono što je još važno da napomenemo da mnoge operacije da plaća zdravstveno, a sad slušajte pažljivo. Želite recimo da uradite korekciju nosa, lica, očnih kapaka, usana, grudi, stomaka, recimo ili liposukciju, slobodno ih potražite. Zakažite termin u Swiss Centar klinici u Cirihu, to može i na našem jeziku, pored francuskog i nemačkog. Očekuje vas ljubazno osoblje i tim vrhunskih lekara. Stručnost, diskrecija, ništa se ne brinite, ja kad saznam ko je uradio što se tiče pevača i ovih ostalih, bit će diskretno, ja ću sve da kažem, a vi što se tiče gledalaca, vas neću da otkrivam. Eto, tako, to je moja preporuka i sad se svi čude, kaže, gledaj, sad Čomor počeo estetsku hirurgiju. Pa i ja ću da rešim stomače, što da ne? Jel vi imate želje nekih estetskih što se toga tiče ili ne? Ne pitam da li je ko šta radio, niti me to interesuje. Ja znam sve ko je šta radio. Nego prosto tako da li ima nekih želja? Ja mislim da imamo još vremena. Još smo fleksibili. Tako je. Tako, i to se slažem. Još sam mlada. Tako da ja sam zadovoljna sobom, tako da ne bih za sada ništa. Meni ništa. Nos, nisi radio, uši, sve u redu. Sve okej. Bradu si pustio. Ne, sad sam skratio. Sad sam skratio, dobro. Janče, kosica neka to tvoja, sve ništa nema dodatno. Pa ne, mislim, nadogradnja kose i ono što bih voljela da uradim na sebi jeste da smanjim svoje prirodne grudi. A, da, to si ti negde i pričala. Ja to stalno ponavljam, ali mi je Ivana dozvoljena. Ali nemaš kerca da odeš. Nema ništa od toga. Ne da Ivan. Ne da Ivan. Pa i to je sasvim u redu da ti kažem, Ivane, ti si u pravu. A pusti sad Janu. E, dobro. Bojanice, prvo se radujem što si ovde večeras i što te dugo nisam video i što sam te, pođel, kažem, i namolio. Eto, i ja nekog molim da dođe. Pa jeste, ja nekog molim, ali ti si ta. Ni mene, ja... Nešto nije mogla jednom, drugi put je bila zauzeta, treći put neću da kažem šta je razlog i nije ni važno, ali ti si meni večeras ovde. Obostrano je zadovoljstvo i meni je drago što smo večeras zajedno, jer ti si moja duša, ti si meni divan. A ti si pevačina. I pazi, i to je ono što sve kolege, muzičari, negde, kad si ti u pitanju, ono govore stalno, pevaš mnoga veselja, muzičarska veselja, veselja kod svojih kolega i negde je to neka potvrda. Evo to hoću da kažem i za Ninu, ona je mlađa koleginica koja ide tim stopama i negde, kad kolege vas traže, to je nekako i potvrda da znate i da umete.
to je i najlepše kad odete kod kolega da radite. Onda je tu više druženja nego što je radite. A jeli, jer su zahtevnije kolege muzičarski ili... Pa jesu, muzičari su mnogo zahtevniji. Oni baš pade iz aftalira neke pesme koje... Teške, uglavnom su teške pesme. To su ove. Ali to je zato što očekujemo moju emisiju. Pred Fajran. Te su najteže. Bojanicu sam skoro video, bili smo na veselju kod Emira Habibovića. Ćerke slavio rođendan. I tu sam sedao sa Zorkom. I pazi, kada mi je prišla Bojana, razbila nas. Znači, kad je Zorka počela da čašlja, znači, Zorica koja je opasna pevačica, je li tako? Negde... To je ta potvrda i meni bi to značilo vrlo kada bi rekao, tako i moje kolege, cenile mene kako radim, ali oni baš ti neće da me cene, možda nisam i zaslužio. Jes, zašto nisi, kako nisi? Šalim se malo. Važno da te mi volimo i cenimo. E, da, meni je bitno da me vole pevači, a kolege nije ni bitno. Kolege, budite ljubomorni, to je ispravno. Gorane, kad te pevači vole, to je kraj. Ljubim ja, čekaj da ljubim, ja to radim u emisiji. Koga volim? Volim i Janu, doću poslije nju da ljubim. Ninice, tebe obožavam. Cacija jedino ne volim. Cacija uopšte ne volim. Znaš zašto sam Cacija zvao? Bio mu je rođen, poštovani gledalci, juče prekliče. Prezent ozbiljan, izvini, molim te da sediš sa ovakvim zvezdama, ti početnik. Hvala ti puno. Jel' tako? Hvala, tako je mi. Kaži da je to respekt ozbiljan. Ja sam učestitala rođendan. Ja kažem, poslala sam ti na Instagramu. On kaže, nisi. Ja kažem, pa li si video? Pa kaže, nisam mogao. Bio je pijan. Ne, ne pijem. Ne piješ? Ne pijem. Kako ni na rođendanu? Ne, ne, uopšte ne pijem. Ostavio sam alkohol. A ostavio si alkohol? Jesi bio ozbiljan alkoholičar ili si bio tako potajni? Pa nije ono, nego ne znam da popijem jednu čašu, dve. To je problem. Ja kada popijem jednu, onda cela flaša od. Čekaj, a jesi li bio naporan kad ovaj se na... Jesi li bio nezgodan u smislu da se svađaš? Nisam. Jedino ako me neko dira, onda sam nezgodan. Jel da? Da, inače volim da ljubim, ono, znaš, ono. To su oni što te ulipaju kad dođu pijani. Pa baš tako. Ovi pred Fajron, kad počnu da te mažu ovde. Da, da, da. Ali sad uopšte. Odlično, dobar izbor. Ninice, isto ovo što sam pitao ovaj Bojanu, ti si neko ko je mlad i koga kolege vole. I ti pevaš opasno. I ti pevaš narodnjaki. Ti si ovaj što se tiče, jo, to znaš, stalno percepcija moja bila prema tebi kao narodnjaku. Kad sam ja čuo od kolega da... Ti svašta nešto još umeš, da si ti počela u stvari karijeru kao ozbiljan zabavnjak, da si ovaj, čekaj, nešto i kreiraš, neke haljine sam čuo i... Jeste. Je li to ti si uradila? Da, moja zamisa sprovedena u delo, tako da ovaj... Da ti kažem, odlično, sviđa mi se to kako vidiš sebe u tom miniću, to je sasvim u redu. Moram pre svega da ti zahvalim puno na pozivu. Ti znaš koliko ja tebe obožavam i ja mislim da je moje prvo televizijsko pojavljivanje bilo baš u tvojoj emisiji. Ozbiljno? Odavno, na drugoj televiziji. Dobro. I želim da ti zahvalim na svemu od početka do sada i družit ćemo se i nadalje. Ljubim te. Ali stvarno mi je jako drago kad god me pozoveš. Ljubim te. A sad ću da pričam, ovo što sam, moram i da ilustrujem, da ne pričam ja, znaš, samo da mlatim što kažu jezikom džabe. Osjeću da pokažem kako, recimo, Ninu Badić možeš da mi otpevaš. Orkestar, znate nešto Nine Badić? Znate svašta ne... Čekajte malo, neću još samo s Janom da malo... Vi se ono pripremite. Znači kad ja ovo, a vi ono. To ćemo. Čekaj, Janče moje da pozdravim. Dobro mi došla, Jano moja najlepša. I sad ja pozivam... Pa šta ću ja... Znaš, ja zovem u emisiju ljude koje volim. Stvarno to činim i pravim sebi energiju i sebi pravim dobru atmosferu da bih bio dobar i da bih bio gledan. I to je tako. I ne zovem ove... Ja mislim da kogo dođe kod tebe u emisiju, on te zavoli, ako te prvi počeo. Ako mi nije voleo, jel da? Da, tačno je tako. Imam onda par njih koje bi mogo da pozovem. Da me zavole. Janče, dobro mi došlo. Dobro večer, bolje te našla, Gorane, veliki pozdrav za sve gledalci. Mnogo mi je drago da sam tu sa mojim divnim kolegama. I kako da kažem, ovo je sve južna pruga. Bojana je iz mog rodnog, mislim, zemljakinje smo. Dobro. Niš, Makedonija. Kosovo, znači, sve peva pa rastura. Večeras peva pa rastura. Ono što želim da kažem i da podsjetim moje gledalce ove emisije, imam dobre rejtinge, hvala Bogu, zbog dobrog izbora. Svojevremeno sam za Janu radio, Jana je imala diskografsku kuću, ozbiljno veliku i tu je jednog momenta bilo, ne znam, preko
preko 50-60 pevača u toj kući. Jana, ne slušaš šta pričam. Pusti Cacija. Ne slušam, on mi kaže da je on iz Subotice. Otkud ti? Nisam Makedonija. Nisi ti iz Subotice. Čekaj, odakle ti je tata? Odakle su vam i tata? Ne, ja sam rođen u Subotici, a moji su isto s Kosova. Pa dobro, tu je Jana. Nije omašila. Još bliže nam. Janče, pa ja sam teo nešto važno da kažem, sad se zaboravio. Sorry. Imali smo izdavačku kuću. Jeste, bila dobra, bila puno. Šta si rekla? Pa imamo je još. Ja sam jedna, jedina ostala, jedino izdanje koje je na neki način... Čekaj, ti si otvorila, ti zatvorila. Nismo je zatvorili, mi je i dan danas ove držimo. Znači, jedina da, pa dobro, ali mislim da negde to više diskografske kuće i ne funkcionišu na način kakav je pre bio. Nije to ni bilo, lepo smo se ređivali, mnogo pesama je bilo u našoj kući, mnogo kvalitetnih pevača i ja sam zaista i ponosna i na sebi i na svog supruga. Gde da gledam, u koju kameru? Gledaj u koju hoćeš, ja imam 14 kamera. Tako, nemoj ko ne da ukrade, ona priča ovako. Znaš, ne konstatuje 2% sagovornika. Tako da, gde sam stala? Znači, mnogo kvalitetnih pesama, mnogo kvalitetnih mojih kolega pevača. Ozbiljnih pevača je bilo. Ozbiljnih pevača, bili smo ozbiljna konkurencija. Što smo i danas na neki način. Ja sam na terenu, mesto mi je tu gde jeste i zaista sam ponosna na sebe. I ja sam bučna, izvinjavam se. Ne, nisi uopšte. Možda imam, ne znam da li imam potrebu da si idem. Ne, veliki je studio, Jano, možeš, tako treba da bi ja čuo, ja vičem da bi ja čuo vas. Ali hvala Bogu da smo opstali i da na neki način sve je to iza nas. Možda ćemo jednog dana ponovo da se angažujemo. A vidjet ćemo kako funkcioniše diskografija u narednom periodu. Ja mogu samo da kažem da sam bio izuzetno sretan, zadovoljan, ispoštovan u svakom momentu kada se Janine kuće tiče. Bio sam voditelj. Pa bio sam voditelj u svim diskografskim kućama. Nema za koju nisam radio, u nekima sam bio i direktor. Ali Jano, najlepše svećanje su kod tebe. Jeste. Istinu sam rekao, pa sad kako je. E, ajde sada, pošto puno pričam, to mi kažu stalno, imam puno... Bolje da pevate vi nego da ja mlatim. Jesam ja završila priču. Nisi, još si. Jesi, jesi, šali si, jesi. Pitao sam te kako nisam. Jesi rekao da si Subotice? Pa to zato što... Jesi rekao da ti je rođendan bio? Pa što vam se sviše? Ja sam danas saznala nešto, bi je rekao Kolibar. Mogu da kažem? Kaži, bre, nemoj da pitaš da može. Mogu da kažem? Pa ne znam šta. A mogu da kažem? Nemoj da kažeš za šmalerku. To nemoj da pričaš. Ne. Kaži drugo nešto. Nema toga, izvim. Ja sam danas saznala, znači, samo što nisam palo nese, da se on bavio totalno drugom muzikom nego ovo sad što radim. Jeli? Šta si pevao, Caci? Pa to ga još kao mlad hip-hop R&B i to. Rap i to. Pa jel umeš ti to sad? Pa umem, ali neću to. Ja sam u šoku. Morali bi nešto zajedno onda pošto su počeli. Daj neki beat, daj neki beat. Nina, molim te, ajde, ja malo pre prozvao, bolje da sviraju nego da pričaju. Jer oni misle da pošto vide Fajron da je ovo kafana. Ovo je bre studio, ozbiljan. Odavno su pronašle svoj dom. Reka ljudi
svakog dana nekog čuri, a ja nemam ko. U mojoj sobi samoća i tuga odavno su pronašle svoj dom. Obriši mi suze, kao što si ranije. Ja mi se oteraj dugu, nek laža nada se dođe u sne. Rečima obriši mi suze. Znam kako bi bilo kad bi opet meni došao ti. Sklanjam se, bežim od ljudi, ne znam sama da živim ko svi. I više ne znam kako bi bilo kad bi opet meni došao ti. Javi se, oteraj tu. Obriši mi suze, kao ranije. Javi se, oteraj dugu, nek laža nada se dođe u sne. Rečima, obriši mi suze, kao što si ranije.
nije taj čovjek za tebe. Vjeruj mi, dobro znam, zato te olako dušo njemu ne prepuštam. Zato te olako dušo njemu ne prepuštam. Dok me ovo malo snage služi, borit ću se sa tim, svaki korak prema tebi mora da mu uspori. Šta to ima što nemam ja, reci na kraju barem da znam. Njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva i posljednja. Što to ima što nemam ja, znaj samo jedno istina. Njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva i posljednja. Caci, čekaj pre reklama, daj meni mikrofon, Caci. Ajde usput dok odeš tamo, kažeš nisam te ništa pitao. Pre reklama, kako si ti bre prošao na ovom takmičenju? Treće mesto. Treće mesto? E pa dobro, vidim da pevaš dobro, rekao da nisi ono prošao ko bos u trenju. S obzirom da radim sa njima, tako da... A, jel da. E, dobro, ja rečem malo čas da čujem šta su ovi mi novo pripremili, pa da krenemo od Jane, pošto Jana ima novu pesmu. Pera Stokanović koji je radio i Pevačicu i Sokolicu i svašta nešto lepo. Znao je Jano da ti nađe crtu kojom bi te predstavio. Ako se ne varam, on ti je negdje i dao ime Jana, jel da? Tako je, Gorane, da. Popović teo da je nagradi, teo da je zove Gara. Pa pričaj umjesto, sve znaš, pričaj umjesto. Pazi, ovako lepu ženu, znaš ono kao, pa pazi sad da sam najavio Garu. Ja sad očekujem da peva, znaš ono, a Gara peva one krajiške, je tako? Stvarno, Jano, ume Popović i da zezne stvar. Mnogo puta, da sreća, sreća Jano, pa ste bili pametni. Kakva ti je pesma? Hvala Bogu da ga nismo poslušali, ali u svakom slučaju za Saleta imam samo sve reči hvale. Reči hvale, jasno. Tako je, što se tiče mog imena, ja sam prezahvalna Peri Stokanoviću i pored toga što mi je dao, mislim, imena, nadimak Jana,
uradio mi dosta dobrih pesama, dosta, ajde... Hitova, slobodno kaže, nemoj da si skromna, Jano. Kad nam je ponudio pesmu Šta će ti pevačica, ja sam na prvo reagovala i eto, redale su se pesme, znači uradio je pevačicu, Nene ruši mostove za sobom, Evo sad Srce od pancira, Rame uz rame, mnogo, mnogo dobrih pesama. Mnogo lepih pesama, jeste. Nego ono što hoću, Jano, ti dosta snimaš i nekih namenskih pesama i nemaš problem sa tim ni da pevaš i ta veselje, negde si najtraženija pevačica trenutno i to je sigurno. Sve ove što kače i svašta nešto se prozivaju kraljicama bakšiša i ovo ne može nijedna da priđe Jani u tom smislu, ali nije to sad poenta priče. Ti snimaš i uporedo ozbiljnu karijeru, imaš tih ozbiljnih lepih pesama, da kažemo pored tih namenskih, koje su takođe lepe i slušljive i narod ih voli. Kako praviš tu odabir? Ovo negde te ljudi prepoznaju, vole i tako negde... Htela sam da kažem da nam tržište diriguje te pesme, barem ja pričam u svoje ime. Zašto da snimam neke balade, niko neće da me pozove da pevam i da imam svirke, brate. Ja ako u septembru mesecu nisam imala 20 radnih dana ili u oktobru, u novembru, onda ne bi ja bila ja. I pored svega što mi se desilo u životu i da sad ne vraćam priču i tragedija i sve drugo, mene moj posao ispunjava i tu sam, kako da kažem, maksimalno... Reci mi samo ovo, da te ubrzam kad je pitanje ovo, zato što znam da ćeš nešto da mi vrdaš. Je li ima razmišljao o areni? Pa i ovo sam htjela da kažem. Znaš ono, što snimaš ovu pesmu, što ono, što ne odabereš neki svoj pravac? To ti je kao kad ti neko kaže u 50 godina, e, malo misli na svoje zdravlje. Kada mislim? Ja sam ušao 13 godina u kafanu da radim. Kada mislim? Mislim, moje vreme, svima je nama na neki način suđeno u životu, šta će se desiti. Razmišljala sam za arenu, pošto ja u martu punim 50 godina i htjela sam da napravim 25-6 godina svoje karijere, ono, prvo pojavljivanje i 50. moj životni vek. Nadam se da će biti još toliko. Kako će to veselje da bude? Što se radujem, Jano, ubrzajte rođendan. Ali iskreno... Možda da dođe malo pre. Ja nisam neko ko voli... Ne mogu da kažem da bi sad na prvu napunila arenu. Da sam razmišljala o areni pre 6-7-8 godina kad sam se vratila iz Minhena, kad su pesme Harale, Lune, Lune, Jana 2, onda bi sigurno napunila arenu. A sada ja nešto poklanjam... Da poklanjam kart i nisam neko ko voli da rizikuje. Kome ti da poklaniš kartu, ženo, šta pričaš da? Ti puniš ne jedno, nego više arena. Nekako ne verujem u sebe. Ja sam navikla da budem u kafani, ja sam ti žena iz naroda. Juče sam stigla iz, pričala sa mojim dragim kolegama, juče sam stigla iz Beča. Ja sam, brate, kupila 5 kg keze krajine, kupila sam. To je moj život, to sam ja. Ali ovo stvarno nije foliranje. Ali nije foliranje, tačno. To sam ja, ali možda će se desiti arena. Htela sam nešto skromnije. Ali o tom potom, imamo vremena. Ne, Jano, molim te, to bi bila najveća žurka, kako Lukas najavljuje te žurke na Balkanu i stvarno jesu negde. Ti bi zaista to napunila i to... Ja da pitam Janu nešto. Kaži, Bojko. Kada zoveš na to meso? Na keze krajine. Srce, poručila sam sve ovo s Kosova, stiže ovo se suši. Sir, nosimo. Ja sam dobio, ja sam u prvoj emisiji dobio dobru rakiju, Jano, eto nas, svi smo, znači, to je to. Ovo je dobro suđu, ćevape, ne znam šta će nas Nina će nešto da zamesim šače neke. Ne, ja ću neku mučkalicu ili ako volite juneće repove u saftu i tako dalje. To je niški ovi specialiti. Ako Bog da, i to će se jednog dana desiti, ako se ne desi, ja sam prezadovoljna. Prezahvalna Bogu svim ljudima koji me vole, poštuju, prate moj rad, prate moju karijeru i šta drugo da kažem. Tako je, Janče. Caci, šta ti radiš što se tiče novih pesama? Šta radim? Jel radiš neku novu pesmu? Jel spremaš nešto? Pa gledaj, uskoro treba nova pesma da izlazi isto i moja. Pa što si sad potrošio gostovanje kod mene? Pa nije, treba spot, neću tako da izbacim, znaš. O, pazi, mnogo će ti spot pomogne u životu. Evo sad ću da ti kažem. Svi dođete, potrošite neke pare, date za pesmu po 2, 3, 4, 5 hiljada. Ja sam sebi pišem. Dobro, i to je dobro. Ti si bar tu štede. Onda odeš lupiš za spot 2, 3 hiljade i onda sediš kući. Nimam ja drugare koje... Čekaj, ko će da emituje taj spot, bata moj? Evo ja, recimo, jedina muzička emisija, još par ima, ja ne emitujem spotove. I ako te ne zovem, šta ćeš da radiš? Pa može kod tebe da bude bio spot. Ima YouTube, je tako, kaže, ima YouTube, nisi ti glavni, kaže. Pa ne, ne. Pa lupi mi bre šamar odmah, kaže, tako. Ja tebe poštujem prvo ovdje. Dobro, da. Ali stvarno, ne znaš što sad čekaš spot, kakve veze ima spot sa pesmom? Pa znaš kako sad, ako pesmu neće niko da sluša dok ne gleda spot. A, to. To je interesantno, razumeš? Jer imaš neke dobre devojke u spotu, da ne kažem. Pa gle, ja isto radim fazu namenske pesme. Aha. Znaš, za veselja. Kakva je to za veselja? Onda će da bude neki džipovi, neki automobili, ludi, onda neka veselja.
Šta će da bude? Pa imam, ne znam kako da ti objasnim. Objasni lepo. To za veselja, sledeća pesma ima da se zove, ima para, ima sloge. Kako ide? Ajde malo. Pa ne bi sad. A ne smeš neko da ne ukrade? Pa. Ko će mi da ukrade, neće niko ne brine. Pa neću sad. Dobro. Pošto pišemo i ja i on tekst, evo se udružimo sa Janom za produkciju lepo i da napravimo haos. Može. Može. Voditelj. Ja tu sam sve. A svi pišemo. Samo pišem i da radi muziku. Evo i Nina radi tu. Svi pišemo. Imamo orkestar, imamo pevačicu. Sve. Sve. Ova lepotica. Dobro, onda da čujem. Čekaj, Nina, jel ti imaš nešto novo? Pošto je ovo, da se podsjetimo malo ovu pesmu koju si uradila, to je obrada, ako se ne varam, makedonskog pevača. Pomozi mi Tako je, Dragan Vučić. Dragan Vučić, tako Dragan je. Moj kolega, on je bio i voditelj neki. Tako je. A sad? Preminuo je pre dve godine. A jeste, ima jedno dve godine. Od korone. Da. Da. I šta je, ti si njegovu pesmu dobila dozvolu, obradila? Tako je. Dobila sam dozvolu za kompletnu obradu pesme. Znači, nije klasičan kaver, ali pripremila sam i pet novih kavera koje bi trebalo u narednom periodu da izađu. Imam dve nove svoje pesme. Jednu sam radila sama, jednu kupila. Tu koju sam radila sama, prvo ću predstaviti to zvanično u tvojoj emisiji u narednom periodu, pošto aranžman nije bio gotov za danas. Čim bude završen, ja se javljam i dolazim kad god budeš imao. Radujem se tome i samo mi reci, jel pesma ima ritma, pošto te nosi? Da, pesma je baš ono što ti očekuješ od mene. Dođi. Evo vidiš kako ume sa mnom sad, jer si čuo. Tako se dolazi. Znaš kako, ja sam teo da danas kod tebe pesmu da puštam. I šta je bilo? Nego mi je dalo žena. Žena, znači, žena se ljudi bude za... A on je samo nešto da dobro... Ali ja ne lažem stvarno. Nego kaže, ne može bez pota. On je stvarno iskren, dečko. Dobro, ženo. Ženo, da ti kažemo, ti si odlučila tako, cad si se sad izvukao. Spremam isto kavere fazon, ali to će da bude isto moje lične pesme. Dobro. Ali sve uživo svirano, znači ništa studijsko. Čekaj da te ja pitam, je sprema neki euro? Ovo, pazi, ovo voditelji ne smiju da pitaju, inače, znaš kako, svi se plašu, ja sve pitam, nemam cenzure. Samo zdravlje, ništa. Šalimo se malo, normalno. Gorane, molim te samo da dodam nešto. Dodaj sve, Miloš. Moram da kažem ovako javno i pred kamerama da sam ja oduševljena Janom. Ja nisam imala prilike da je lično upoznam ranije, ali relativno skoro na Borkovom veselju. A, kod Borka Radivojevića smo bili, da. Ja sam upoznala Janu i prvo moram da kažem, mislim, slušala sam je ranije kako peva, nema šta, mislim, ubija kako peva, ali ona je prvo preskromno jedno biće i preozbiljno, preozbiljno dobar čovek. Tako je, preozbiljno, bravo, to je lepa rečenica, preozbiljno dobar čovek. Redko za tu generaciju, moram tako da kažem, da me ne shvatiš pogrešno, ali ja sam imala prilike da upoznajem dosta kolega. Ali njoj svaka čast. Tako je, apsolutno. I nije ovo džabe što si rekla. Sve ove negde generacije mlade koje dolaze, i mala Aleksandra Mladenović, Nadica Demov, Tanja Savić, sve vi pevačica Janu obožavaju, to znam negde i prosto je doživljavaju kao stariju sestru. To je ta duša, to je ta emocija. Može ćerka da mi bude. Pa eto, dobro, ja sam... Tako, ma da. Ja sam rekao ovako, a ti kako hoćeš. Ja najviše volim kad radim veselja, pogotovo sa Janom i sa Bojanom. Da, sa Bojanom, mislim, Bojana već sve zna, ali... Kad uče neko da me pije na veselje, ne plašim se kada je Bojana tu. To da znam. Jesi opasna, Boko? I tekako. Čekaj, samo da te pitam ovo, Bojana, pre nove pesme. Ovo mi reci. Jel možeš da, kako doživljavaš ako te gost maltretira, uslovno rečeno maltretira, tipa sad naš ono pijandura, ko što smo malo pre pričali, pa sad kao krene, kako ti to srežeš i kako ti to... Nemam ja problema s tim, oni kad me vide... Ja imam problema. Ma odmah u staru, u startu. Kako? Pa čime vide ovako žena velika i to kažu, neka bolje da ide. Da se ne kačimo, jel da? Pa da. Ma nemam ja tih problema, uglavnom to je neki... Drugarski odnos, pozitiva, tako da nema. To u startu taj stav koji ja njima prezentujem, to nema. Nema svrhe. Razumem te. Ne isplatim se. Reci mi samo šta je sa novom pesmom. Ja trebao sam reklame. Šta sam vam bio najavio novu pesmu Janinu? Trebao sam i reklame, sve sam zaboravio, ali hoću odgovor prvo. Pa što se tiče nekih mojih pesama, ja sam u velikoj dilemi i u šoku i u problemu. Ajde čujem. Od mene niko ne očekuje lepu pesmu. Ne razumem. Od mene uglavnom očekuju svi 5 kila trilera i što više u crveno. I tako da uvek se srećem sa nekim kad izbacim neku pesmu. Evo tipa ovo malo pre što je bila. Dobro. Dole komentare čitam. Nije pesma za nju, to je prelako za nju.
treba nešto teže. Pa kako ti biraš pesmu? Ajde, Bojana. Mislim, ja sam napravila ovu pesmu. Dobro, to mi je jasno. Ali ajde sada trebaš da izabere. Ja razumem, vi negde znate da skrojite sebi. Ja biram pesmu po emocijama. Ono što se meni sviđa, ono što je, mislim, i pitam, naravno, kolega se sviđa, oni kažu to je top. Uvijek imam mišljenje neko. Ali uvek je sad svijetu ne možeš ugoditi. Ali ova pesma je preozbiljno dobra. Pa jeste. Da, ali nema toliko... Preteška je to, djeluje lako, ali zapravo... Nema 10 kila trilera i onda nije dobra. Jel da? Ne može na svako dosjeći. Pa ne, svi očekuju od nje naš da rokne tu jačinu Šemse, Zorice, Brunslik negde, jer ono je moćna, moćan vokal. Pa da, ali Šemse je jedna, Zorice je jedna, mislim, neki moj stil ja imam. Ja nikad nisam ni bila u tom fazoru dvojki i toga. Ja sam odrasla na Kosovu, pored orijentala, pored tih, kao i Jana isto, taj pravac, neki nešto meni blisko, što sam ja slušala dok sam odrastala i to, uz Jašara, ne znam, uz Šabana, uz i turske neki pevači i tako dalje, Ibrahim Tatlis. Da, da, bravo, bravo. Mislim, jednostavno, to smo slušali dole, svi. Tako, slušali smo. I onda sam ja silom prilika, mislim, nije silom prilika, nego kad sam došla ovde u školu posle nekih, 13 godina, 7. razred, 8. razred u Paraćinu. Onda tu sam dvojke počela da slušam, onda sam krenula da se bavim muzikom, pa sam ušla u taj svet dvojki gde je Vlaški kraj tamo, više Šumadija i tako dalje. Pa onda romska muzika isto te dvojke tog tipa. I onda sam ja tu počela da pevam. Međutim, sad sam ni na nebu, ni na zemlji, ni tamo, ni ovamo. Tako da sam u velikoj dilemi. Znate šta autori, ajmo da smislimo svi negde nešto. Neko mora razrešiti. Da, mora to da razreši neku dobru pesmu, jaku. Ja sam za ovo više... Što ona razmišlja da možda ne bi trebao? Dajte težo, dajte da nas razbije ovde. Dok smislimo šta ćemo, ajde da ja nešto pročitam još malo što se tiče reklame, da vas podsjetim. Ne znam da sam pustio drugi blok reklama, više se ni ne sećam. Tako da ćemo odraditi jednu ovu i ovu i ovu i ovu, pa neko sluša ko voli, ko šta voli. Pa bravo, pa to je negde i najbolje. Udorimo, brate, jedno 4-5, pa... Svega ima. E, ovako, Swiss Central klinika nalazi se u Cirihu, rekli smo najmodernija klinika opšte i estetske hirurgije u Švajcarskoj. Ukoliko se odlučite da uradite nešto zdravstveno, neophodno ili estetski po želji na vašem licu i telu, imate opcije da uradite hirurške zahvate na venama, operacije hemoroida i kile, ginekologija, sve vrste operacije u oblasti maksilofacijalne i estetske hirurgije. Važno je da napomenemo da mnoge operacije plaća zdravstveno osiguranje, da ukoliko želite da uradite korekciju nosa, lica, očnih kapaka, usana, grudi, stomaka, liposukciju, sve to možete uraditi u Swiss Center klinici u Cirihu. Vrhunski tim lekara, stručnost, diskrecija, telefoni su na ekranu, poštovani gledalci, pa izvolite ukoliko vam je potrebno. Dajte mi EPP. Evo, posle reklama idemo odmah da čujemo novu pesmu, premijerno i prvi put kod mene, poštovani gledalci, po Boga mi i pre svih. Pera Stokanović pisao, Jana peva, Srce od pancira. Ljubav je
Prostite mi svi, moji najdraži, što sam u sebe da pobedim ne umem. Ne ljutite se vi, što me kunete, ako vas se zakune. Mene su učili da volim i da praštam ljudima. Sad učim da se smejem sa bolom u grudima. Ljubav je ničija zemlja, između rata i mira. Hvala, Janči. Hvala, Jani. Lepa je pesma, Jano. Kako lepa, prelepa. Pa dobro, eto, neka bude prelepa. Hvala ti, Gore. Za sad je meni lepa, pa ćemo da slušamo, pa će nam biti prelepa. I nije ovo jedina, Jano, još si uradila, ako se nema... Ja sam mnogo pesama uradila poslednjih možda godinu, dana nikada dobro. Više. Da? Naišao je takav period. Uradili smo sa Šerifom predobru prelepu da, baladu. Onda smo uradili pesmu koja se zove Žena zmaj, pa onda Mani Mani, Srce od pancira i evo sutra prekosutra Abu Dhabi, da, to je čuvena dobro, pesma. A dobro, da, to su već traži. Pesme koje se već vrte, to je posljednje da. Vreme. Govorimo ovo sad skorašnje od 10-15 dana. 10-15 dana i evo sad puštamo još neku pesmu za 3-4 dana i to je to. Sa srećom. Hvala što kažu. Na samom sam kraju, nemam više vremena. Svašta bih se još družio sa vama, ali mnogo više volim kad pevate. Samo ću reći hvala što ste mi bili i da mi dođete opet. Dokice. Hvala tebi na pozivu. Hvala tebi što se nas pozvao. Hvala što ste nas pozvao. Boko da mu daš neku dobru, mi ćemo da nađemo. Ti snimaj, piši sebi šta ti hoćeš, a mi ćemo da ti biramo ove teške. Konsultacije. Tako je. Nina, dođi ponovo sa novom pesmom. Caci takođe. Žena, kad te pusti, ti nađi malo i do mene, nikakav problem nije. A Jana mi je uvek tu kad mi treba. Ona je za tebe uvek i to moram da i da naglasim i da najavim da svima svaka čast da nije tebe. Ja nisam mnogo godina bila na BN televiziji, imamo fenomenalnu saradnju, ali ti si na prvom mjestu. Srce moje, hvala ti puno. Poštovani gledalci, i prvi i drugi kanal BN televizije pred Fajrond gledaju, prate. Ja vas molim da i dalje ostanemo u rejtingu prvi. Pa drugi neka gledaju kako se snalaze. Nama je dobro i ovako. Repriza nedeljom, za kraj ide žurka. Tu su Nena i Đole i orkestar Prestiž. Oni će da isprate ove pevače. A vas molim, budite i sledeći vikend sa nama. Hvala vam. Izvolite, moji pevači. Ajmo svima sve. Tako da. Thank you.
nas troje bit će srećnih dana, a s tobom ja želim. Hoću da me voliš i kad prođe na dom, da me želiš kao staro vino. Hoću da s tobom zaboravim sve što voli me, što voli me. Hoću da me voliš i kad prođe na dom, da me želiš kao staro vino. Hoću da s tobom zaboravim sve što voli me, što voli me. Pitao sam prolaznike plave oči gdje su,
ja bogatstvo nudio sam za njenu adresu. Godine su prolazile, ali nije na nas. Pazit će me ko mi kaže, gdje je ona sada. Godine su prolazile, ali nije nada. Spasit će me ko mi kaže, gdje je ona sada. Da si momcijo za tobom nude, mnoga su se